Pozdrav svima ljudi, Muđa ovde i ljudi dobrodošli u novi klip. I ljudi moji, danas nećemo ništa igrati, danas hoću od srca da vam se zahvalim što ste podržali sve ovo kroz cijelo leto. Da vam kažem jednostavno hvala jer sutra se kreće u školu, sutra je 1. septembar. I hoću, izvinite ako sam vam upropastio dan ovom porukom, ali da, sutra se kreće u školu 1. septembar. I jednostavno hoću ljudi da vam se zahvalim od srca što ste ceo ovaj kanal toliko jako podržali kroz celo ovo leto, jer smo ga totalno otkinuli. Otkinuli smo ga ovo leto. I sa klipovima, sa kvalitetom, sa sve. Znači, bukvalno, hvala vam ljudi od srca, jer ovo leto je bilo neverovatno dobro. Toliko serijala smo završili, toliko serijala smo započeli. I toliko mi je drago što podržavate sve što snimam. Mnogo mi je drago, nemate pojma. I jednostavno, hoću svima da vam kažem hvala. Ovoj klip je jednostavno da vam kažem hvala. I jedan mali update šta ćemo da radimo kroz ovih 10 dana. Koje nisam tu. I da, nisam tu 10 dana. Nisam tu 10 dana, idem na more. Sad, zašto idem 1. septembra na more? Najviše zato što 4. septembra mi je 18. I jednostavno, hteo sam malo da se opustim za svoje 18. Da idem na neko lepo mesto. Idemo ljudi u Crnu Goru, čale, mama i ja, to jest mama, tata i ja, ide da kažem tako. Pošto je to pravilno, mama, tata, mama i tata, ne čale i keva, to ne postoji, mama i tata. Čale, ja ovo što se zezamo, to je zezanje. Mama i tata. I eto, hoću da kažem da idem, da idem na odmor, jer iskoristili smo čale ja ovo leto maksimalno za snimanje klipova i da vama izbacimo najbolji mogući kontent koji možemo trenutno da izbacimo. I nadam se ljudi da ste uživali u ovim 2,5 mjeseca, 3 koji smo izbacili svaki dan po 2 klipa, čak nekoliko dana, pa više od 10 sigurno smo izbacivali po 3 klipa. I ja se nadam ljudi da ste uživali kroz cijelo ovo leto, pošto vidim da jeste, jer smo ga totalno otkinuli sa live-ovima, preko 15.700 ili 800 ljudi je jedan live gledalo baš skoro što smo radili, što je jebeno neverovatno. Stvarno neverovatno. I nadam se da će ta brojka biti veća, sigurno hoće, tako da ljudi, ja se stvarno od srca zahvaljujem što ste kroz celo ovo leto stvarno podržali kanal do maksimuma. E sada, neki vas vjerojatno pitaju da li će klipova biti kroz ovih 10 dana. Ne, naravno da neće, da ih baš šalim se. Biće klipova. Snimili smo napred GTA 5, snimio sam napred Far Cry Primal, Life is Strange, FIFA 16. Tako da imate sve trenutno najpopularnije što snimam. Imaćete kroz cijela ova 10 dana, 2 klipa na dan najvjerovatnije. Tako da, ljudi moji, ja se nadam stvarno da ćete uživati. Želim svima, znači, ono, puno sreće u školi, jer je škola mnogo bitna, nemojte da se zezate, bolje odmah učite na početku. I hoću da vam kažem, znači ljudi, ovaj kačke sa što nosim, to mi je poklon. Ove naočare ovde, to je poklon za 18. od vas. Od vas, jedna devojka je došla iz Svilajnice, veliki pozdrav za nju. I ja mislim da je Jovana. I dala mi ove naočare i ja ne znam ljudi, shvatam, ono, kupite mi nešto, pošaljite mi, ovdje su mi stigli mnogo poklona, znači ovdje imam oko 5-6 poklona i treba još da mi stignu dok sam na moru, tako da to će moja baba vjerojatno da prihvati sve. Treba mnogo poklona da mi stigne i ljudi, hoću da vam kažem ovako, ako će neko da mi pošalje nešto, ako stvarno imate želju da mi pošaljete nešto, ne morate uopšte da se razbacujete sa kintom. Znači, ne morate to, ne teram vas to da radite. Ovako nešto, ja ovoliko poklona brin nisam dobio, brin nikad sam bio mali brin, kad mi dolazi drugari brin skarja brin, nisam dobio toliko poklona. Znači, ovo je stvarno neverovatno. I ne znam ljudi kako više da vam se zahvalim, stvarno. Hoću da vam kažem, znači, ako neko hoće stvarno mi pošalje neki poklon, pismo je sasvim dovoljno. Znači, hvala svakome. Naravno, ovi pokloni neću sada svaki poklon u svakom od klipova po jednom da pokažem. Već kada dođem sa mora napravit ću klip gdje ću svima jednostavno da se zahvalim i svaki poklon da otvorim i da pogledam i da vas pozdravim u klipu, znači kada dođem sa mora posle 10. septembra. Tako da ljudi moji, to se ništa ne brinite, svaki poklon koji dođe će biti otvoren i pokazat ću ga u klipu, neće biti kao pisma sinova, znači pokazat ću svaki poklon koji mi stigne u ovom periodu, tako da ljudi, hvala vam od srca, stvarno. Ja ne znam šta da vam kažem, stvarno ne znam šta da vam kažem, jer ovo je baš prejako, brate. Mislim, ono, ne znam da, ja ne radim ništa toliko posebno, a pročitao sam neka pisma, bukvalno nekima, ono, baš
baš ovo znači što radim i meni je mnogo drago. Meni je mnogo drago što nešto što volim da radim, ovo snimanje i montiranje, što nekome može toliko da popravi dan i što nekome toliko stvarno znači. I stvarno veliki pozdrav za te osobe. Stvarno hvala vam ljudi od srca. Hvala vam od srca što ste tu i što podržavate ovaj kanal. Malo sam sada postao emotivan, fuck. Holy shit. Ali da, hoću svima ljudi da se zahvalim od srca, jer ovo stvarno nije normalno što se sve dešava. I da mi je neko pre 2 godine rekao da ću biti ovdje gdje sam sada, pošto će sada u septembru da mi bude 3 godine snimanja. 29. septembra će biti 3 godine snimanja. Tako da mi neko pre 2,5 godine rekao, e, ti ćeš biti tad i tad na tom i tom mestu, tu i tu, i bit ćeš ekstra i kidat ćeš sa klipovima i sve, ne bi mu verovao. I da ću imati toliko suba na Bahnanu, ne bi verovao. Znači ovo je neverovatno. I jednostavno, ljudi, hoću da vam se zahvalim. Da nije vas, ništa od ovog ne bi bilo. I odavno nisam napravio neki klip da vam se ovako zahvalim i da vam kažem hvala, ljudi. Hvala vam što stvarno, što ste stvarno tu i što podržavate ovaj kanal maksimalno. Hvala vam, ljudi, od srca. Naravno, kroz ta 10 dana kada sam na moru, bit će i vlogova. Bit će i vlogova, potrudit ću se da izbacujem svaki dan, znači bit će daily vlogova, znači sada idemo fazon Casey Neistat, Roman Atwood, pičke materine style, znači sada ide full, pokušat ću daily vlog da radim i potrudit ću se što, znači što, to kvalitetnije da radim ovo. Znači, verujte mi, toliko ću se potruditi oko kvaliteta da nemate pojma. I nadam se da ćete uživati. Editovat ću u Adobe Premiere-u, tako da možete da verujete koliko je to ozbiljna stvar što ću sad da radim. Tako da, ljudi, nadam se da ćete uživati kroz ova 10 dana. Spremajte se za školu. Kupite sveske, knjige. I sve to što vam treba. A ja ću, ljudi moji, da uživam u svom 18. sa mojim roditeljima. I nadam se da će vam biti lepo, sigurno hoće. Tako da, ljudi, mi večeras u 3 ujutru krećemo. Za danas GTA 5 klip nisam spremio. Spremio sam ovaj klip i Life is Strange. Tako da nadam se da ćete to podržati i da pogledate. I prijatelji, prijatelji, da, vidimo se u sljedećem klipu. Najverovatnije da će sljedeći klip izaći sutra, GTA 5. Zavisi sve kako šta kada stignemo tamo, jer verujte mi da je mnogo teško da se izedituje klip uz put, ali potrudit ću se da izeditujem klip uz put i da izađe ujutru. Tako da, ljudi, nadam se da ćete uživati ova 10 dana bez mene. Mada, imate klipu unapred, verovatno ćete uživati, tako da vidimo se u sljedećem klipu. Ovo je bio Muđa. Ovo je bio Muđa, veliki pozdrav za sve vas, hvala vam, ljudi, od srca. I to je bilo to. Vidimo se za 10 dana sa daily uploadom novih klipova, to jest update-a. Inače, da, zaboravio sam da kažem, ko ima, znači, neki GTA 5 account, mnogo mi je potreban, jer onaj nešto mu zadesilo i ne mogu više ni da uđem na account. Pisao sam i Steamu, pisao sam i Rockstaru i znam da je neko već dao mom čale tu account od 80 miliona, to je bilo za mene, ali moj čale ušao na mail i uzao account. Tako da, ako neko ima možda account, mnogo bi mi značilo kada bi mogao bar da mi proda, znači kupit ću ga ako treba, samo da ima dosta kinte, da ima level i da može još jedan karakter da se napravi, znači neki karakter da se doda još jedan, pošto može 2 karaktera i ako može još jedan karakter da se doda, bilo bi stvarno ekstra. Tako da, ljudi, hvala vam, vidimo se u sljedećem klipu, ovo je bio Muđa. Ja ću sad idem da se pakujem, da spremim, tako da vidimo se, ljudi, u sljedećem klipu. Opa, pa, peace.